U 100. izdanju našeg dobra, naš gost Nikola Draganić, odgajivač japanskih prepelica i somborskih kaporki, poklonio je gledaocu našeg dobra jedan od svojih inkubatora. Prvi koji se javio bio je Miroslav Marinković iz sela Pukovac. Od tada je prošlo nekoliko meseci, ceo posao između Nikole Draganića i Miroslava Marinkovića se razvio. Inkubator sam dobio od Nikole Draganića kao poklon. Poslao mi je inkubator, poslao mi je i jaja koje sam ja ubacio. Nikad do sada nisam imao inkubator, nikad nisam čuvao prepelice. On mi je predložio, ako ja imam neku prostoriju, da čuvam te prepelice za sebe i on će mi pomoći oko prodaje jaja. Oko 140 jaja su bile u inkubatoru, 90% je se izleglo, ja sam prezadovoljan kako prvi put se susrećem sa tim. Nikolu sam non stop zvao da me posavetuje oko toga, na to sam mu puno i zahvalan. Evo vidimo, prepelice su tu. Tu su prepelice, to je znači prva tura koja se izlegla. Za hranu se koristi hrana za tovni pilić je jedinica, dok su tako, posle u kaveze kad se prebace, onda ide druga hrana koja se koristi za koki nos ili tako to. Što se tiče vode, tu samo vitamine se ubace, klasičan vitamin za vodu. Koliko su stare ove prepelice sad, Miroslav? Pa oko mesec dana su ove prepelice stare. Kad se prebacuju u kaveze? Pa posle 35 dana idu u kaveze i onda posle još nekoliko dana onda one krenu da nose. Nova tura jaja je u inkubatoru? Nova tura jaja je u inkubatoru. Samo ovako se navali i ona se okrenu jaja. Znači ne treba ona sama jaja da se prevrću nešto, da se okreću neko? Nema potrebe, samo ovako. Kao praktično pleh u plerni. Da, samo se rotira. Malo se onako navali da se jaja okrenu na drugu stranu i to je to. I koliko često treba to da se okreće? Minimum 2 do 3 puta dnevno. Minimum 2 puta se okreću. Koliko traje inkubacija uopšte? Inkubacija prepelica traje 17 dana. Posle 17 dana se oni izležu i to je to. Kakav je plan za dalje? Za dalje, to ćemo i sa Nikolom da vidimo, da se proširimo, druga tura je tu, pa ćemo i to da, kad sam krenuo to da pričam, da se malo hvalim kod prijatelja, već su me pitali da li imam za prodaju, da li ću da prodajem. Ja sam rekao da ću to da krenem da radim i kako sada stvari stoje, možda nikoli neću stići ništa da pošaljem, jer baš sam se iznenadio kako... Interesovanje veliko? Da je veliko interesovanje. Mlađa ćerka, Miroslava, je li tako, Elena, predškolac, pomaže tati oko japanskih prepelica. Da. Konkretno, šta ti radiš, Elena, ovde sa tatom? Pomažem da mu uzmemo vodu. Prepelicu? Da. A mu pomažeš da ih hrani? Da. I ti im sipaš hranu i vodu? Da. A pričaš svojim drugarima u vrtiću šta radiš? Da. Da, i šta oni kažu? Dobro. Tata, ne mogu se da kažem, nokti me boli. Nokti te bodu? Bode.